Vratili smo se. Kako smo se vratili? Mi smo snimali nedelju dana. No kako nedelju? 2 nedelje! Nisam se ni makao 15 saba, ja sam mislila ako ne snimam, ja volim da snimam, nego nisam prešto da snimam. Nego sam mislila ako ne snimam klipove da će mi davati, da ćete mi zabaviti sub, da bi nastavio. Ali, to se nije desilo. Mi ćemo snimati, dobijemo subscribe. Malo nam fali do 12 saba, samo 5 saba. Koji daju još 5 saba, pozdravit ću ih u klipu. U sljedećem klipu pozdravljam moje drugove koji su me podržali u početku. Samo sam želila da vam najavim da se vraćamo. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala što ste gledali. Ako vam sviđa, ostavite like, subscribe. Mi ćemo se vidjeti u sljedećem klipu. I od mene imate pozdrav! Veliki pozdrav!